Dan, nalazimo se u osnovnoj školi Dragiša Vuković-Španac i razgovaramo sa učesnicima projekta Univerzalni dizajn i projektno učenje. Sa nama su nastavnici i učenici koji su sproveli aktivnosti u poslednja 2 meseca. Razgovaramo sa nastavnicom Snežanom Dimitrijević, nastavnicom matematike i učenicima Anđelom Matić i Urošem Đorđevićem. Dan, nalazimo se u osnovnoj školi Dragiša Vuković-Španac i razgovaramo sa učesnicima projekta Univerzalni dizajn i projektno učenje. Sa nama su nastavnici i učenici koji su sproveli aktivnosti u poslednja 2 meseca. Razgovaramo sa nastavnicom Snežanom Dimitrijević, nastavnicom matematike i učenicima Anđelom Matić i Urošem Đorđevićem. Možete li nam reći nešto više o projektnom učenju i temi koju ste obrađivali? Pa cilj ovog projektnog učenja je prvenstveno bio da da odgovor na čuveno pitanje koje đaci imaju, a zašto nam ovo sve treba što učimo i kako ovo možemo da primenimo. Dakle, glavni zadatak je bio da primene ono što su učili na časovima matematike, ali praktično u svom stanu, negde, dakle, van učionice, van škole i pre svega da rade timski. Timski rad podrazumeva da svako od učenika ima svoju ulogu, od onog najslabijeg đaka do najboljeg đaka, da međusobno sarađuju, da istražuju prvenstveno, jer naziv projekta upravo govori to. Naziv projekta, projektnog zadatka je bio izrada plana renoviranja stana. To dakle podrazumeva da istražuju, da odlaze u prodavnice po gradu, da se raspituju za cene građevinskog materijala, da na licu mesta u svom stanu koji renoviraju ili kuću koju renoviraju da mere određene prostorije, da izračunavaju površine kuhinskih elemenata, kupatilskog nameštaja, podnog i zidnog materijala, da izračunavaju koliko treba kog materijala za određenu ili prepravku ili doradu i naravno da sve to na kraju sumiraju, saberu i uporede sa kućnim budžetom, da li je to dovoljno, da li je malo, da li treba još štedeti i tako dalje. Anđela, šta ti se dopalo kada ste učili kroz projekte i zašto? Pa najviše od svega mi se dopalo to što smo pred završetak osnovne škole, znači pred veliku završnicu, imali ogromnu i sjajnu šansu da se kao tim, kao zajednica dokažemo u jednom projektnom zadatku. Obnovili smo sve što smo učili od početka školovanja i to smo radili kao tim. Svi timovi su bili ravnopravni, svako od nas imao neki svoj zadatak, svi su ga odlično ispunili i bitno je da smo svi zajedno radili. Uroše, šta si malo naučio u projektu? Razgovaramo sa učiteljicom Marijanom Friščić. Možete li nam reći nešto više o projektnom učenju i temu koju ste obrađivali? Učenici 4. razreda su 4 godine izučavali projektnu nastavu i uvek su sami birali temu. Ja sam kao učitelj bila zadužena da im negde pomognem u odabiru iste. Oni su ovog puta odabrali temu pod nazivom Snažno telo, snažan um, hrani se zdravo i bit ćeš bum. Na samom početku tog projektnog zadatka oni su želeli da sastave jednu anketu, odnosno da se uključe učenici od 3. do 8. razreda i da vide da li se oni pravilno hrane, kojim sportom žele da se bave, da li je on adekvatan za njihov uzrast, a u svemu tome nam je pomogao i jedan stručnjak koji je nakon te završene ankete njima ispričao podrobno, znači kako i na koji način i koliko obroka treba da imaju dnevno i da li se oni pravilno hrane. Nakon toga oni su imali za zadatak da 7 dana vode dnevnik ishrane gde su videli da promene bar 2 loše navike koje su u njihovoj ishrani zapravo. Šta ste naučili novo o sebi i drugima? Naučili smo kako se vrše ankete i kako se radi u timskom radu projekte svi. Mnogo dece koji je na času uglavnom nisu aktivni,
u ovom projektu su bili zato što su oni kucali su na računarima, pisali razne stvari po papirima i dobro smo se svi slagali. Nije bilo nikakvih problema. Da li bi voljela da imaš više projekata u školi i zašto? Da, voljela bi da imamo više projekata zato što se više družimo, naučili smo kako se analiziraju ankete i to možemo da primenimo u svakodnevnom životu. Razgovaramo sa nastavnicom istorije Jelom Milosavljević. Šta je cilj ovog projekta Holokaust? Istraživački zadaci učenika na temu Holokaust su pre svega upoznavanje sa istorijom ovog naroda i sa onima što se sa njima desilo u toku Drugog svjetskog rata. Sve te podatke istražuju samostalno u okviru projektnog učenja i negde nam je cilj bio da se neguje kultura sećanja i da se kod dece razvije empatija, naravno i prema drugim narodima. Ja sam Janja Gazdić, učenica 7. razreda. Pre 6 mjeseci kada smo krenuli temu o Holokaustu, bila sam neinformisana o ovoj temi. Sada, posle mnogo predavanja i mnogo učenja o ovome, mogu da kažem da se moje znanje dosta proširilo i moje mišljenje o ovoj temi da nam je pomogla da izgradimo empatiju u društvu. Razgovaramo sa Vesnom Anđelković, nastavnicom tehnike i tehnologije. Kako se zove vaš projekat i koji je njegov cilj? Projekat se zove Moj veštački ne raste, a zapravo cilj tog projekta je da učenicima približimo najnovije dostignuća iz oblasti tehnike i tehnologije, u konkretnom slučaju veštačku inteligenciju, ali ne sa aspekta teorijskih znanja, već na način kako pravilno da koristimo veštačku inteligenciju, da ona nama služi i pomogne. Ognjene, kako možeš ti da iskoristiš veštačku inteligenciju u svakodnevnom životu? Pa, veštačka inteligencija može na više načina da se koristi. Nekim zamišljaju da će to možda da bude neki robot, neka naprava koja će da ode u kupovinu za nas. Ja smatram da će to da bude jedan softver koji će da bude specijalizovan za vršenje zadataka koji da bi pomogao ljudima, odnosno u ovom slučaju meni. Projekat koji sam ja realizovala sa polaznicima 3. ciklusa FOA je Ugrožene ribe Srbije. Zašto baš taj projekat? Kada smo radili o ugroženim životinjama, videla sam da ih je to posebno zanimalo i onda sam rešila da probudim kod njih svest o zaštiti prirode i svest o tome kako ugroženost, to jest iščezavanje jedne vrste može da utiče na biodiverzitet. Odlučila sam se da to baš budu ribe, zajedno, u dogovoru sa njima, jer u Kragujevcu postoji slatkovodni akvarijum gde čuvaju veliki broj vrsta riba, a između njih postoje i neke ugrožene koje smo mi baš zajedno i pominjali. I u akvarijumu takođe rade i veštački mrest, uzgoj i reintrodukciju riba, pa tu su oni mogli da saznaju od naučnih saradnika šta sve akvarijum čini da zaštiti te ugrožene vrste. I mogu vam reći da se to njima jako dopalo.